Narednih dana tropski toplo u Srbiji, u sredu žive u termometru do 37. podeljka. Talas vlažnog vazduha koji stiže sa Atlantika potiskuje veoma toplu vazdušnu masu sa zapada Evrope na Balkan. U Srbiji u nedelju temperatura od 30 do 34 stepena, a dobra vest je da će ipak najtopliji vazduh biti zapadniji od naše zemlje. Tamo je živu termometru dostigla, premašila 40. podeljak. Na Balkanu ne bi trebalo da bude više od 37. Prema prognozi Hidrometeorološkog zavoda, 5. julski dan u Srbiji će biti sunčan i topao. Duvaće slab vetar promenljivog smera. Jutarnja temperatura od 13 do 20 stepeni, a najviša dnevna od 30 do 34 stepena.